su mi rekli, nemoj ovde da recituješ. Ovo je politički skup, rekla mi je jedna dama. A onda ste odrecitovali i onda smo se svi naježili. Pa ipak sam recitovao zato što je, ja sam glumac, bolje je, verovatno, ako odaberem dobru pesmu u dobrom trenutku i na pravom mestu, možda bolje će, možda ću bolje, bolje objasniti šta mislim. Ja mislim da bi dosta dobro objasnili i ovako usmeno, ali bih volio da završimo sa tim upravo prilogom, odnosno baladom o Stojkovićima od Ljube Simovića. Ipak. Ako može. Za kraj. Bio je batinaš, Bog me dobro raspalio, puca nam koža, lete mrvice mesa, bije sat, bije dva, bije tri. Otkud mu toliko štapova? I besa. Udara bogato, udara od sveg srca. Već mu se lice od napora krivi, gubi dah, zastaje, prediše, više ne može i pada mrtav, umoran, a mi živi. Poređaju nas vezane uz zid, pucaju u nas, prska nam lovanja, prska, cevanica, podlaktica, koska, oteža smo od ova u telu, dođe i veče. Umorili se strelci. Sa streljanja se vraćamo kući. Ko s posla? I dok se u kujini podgreva večera, žene nam krpe rupe u odelu. Posle večere pregledam domazluk, poduprem ogradu, zakrpim krov, nakupim kišnicu u kace i aranije, u tom i spavanju vreme, preno zaspim, kažem ženi, vešat će me u pet. Gledaj da me probudiš nešto ranije. Ujutru vešala nova novcata, čvrsta. Užad jaka, dželati, obučeni, ruku na srce, ničemu zamerke nema. Vešaju nas brzo, vešto i lako. Visimo tako, obešeni do mraka. Vreme je večeri, skidaju nas, mi živi. Svi nas tuku i psuju, ali jako. Sutradan zorom donesu granja i drva, naslažu lomaču. Za nju nas gole vežu, prinesu šibicu, potpale i gori tako, gori nedelju dana, cela varoš od pepela posivi, kad sve dogori, mi izađemo iz dima. Kraljica pada u nesvest, pa kralj trlja oči i gleda nas zaprepašćen. Sunce vam vaše, pa vi opet živi. Rastržu nas konjima na repove, raspinju na točku, seku nam ruke, glave, noge. Strašno. Streljane nas vešaju, poklane, guše. Ne znamo zašto. Ali nije ni važno. Sudijama je već svega toga dosta. Smenjuju strelce, otpuštaju vojnike, dželate vešaju. Oni im kao krivi. Te opet na nas, te topuzinom, te mačem, te vešaj, te seci, te kolji. A mi živi. Nije tu nešto u redu. Šapuće narod, to neko čuva sudije od greha, a i nas kad hvata zebnja pred san. Nismo besmrtni, neće to dugo ovako. Doći će jednom i nama kraj, nećemo izdržati i umrećemo od smeha.